Sofija je u stanju da za nekretninu uništi vezu ili brak. Učesnica elite koja je imala jaku želju da postane broj 1 u kući i to je postala. Sofija nedeljama je jedna od vodećih tema i medija, te korisnika društvenih mreža. Budući da je na sebe skrenula pažnju tako što je preotela verenika trudnoj Milici Veličković, ona i Borislav Terzić Terzo su stalno na meti komentara kako cimera u kući, tako i onih koji prate reality na polju. Svoj sud dala je bivša učesnica Elite 7 Lady Di, kada se prilikom svog TV gostovanja osvrnula na ovaj ljubavni trougao. Više sam se puta stavljala na Miličino mesto, ne znam kako bih uopšte reagovala u toj situaciji. Verujem da prolazi kroz možda trenutno najteži period svog života, pored toga što znam da je izgubila oca. Mislim da joj je ovo sada jako težak udarac, rekla je Lady Di, pa dodala. On se u realitiju postavio kao da ne čeka dete, kao da ne treba da postane otac uskoro. Iako ga osuđuje, Lady smatra da Terza nema nikakvu taktiku. Mislim da nije baš skrenuo do te mere da misli da će ga Milica čekati i svemu ovo oprostiti, nego je video da je sjebao stvar. Sada se drži ovoga. Ne mislim da on igra reality, nije previše inteligentan dečko da bi furao reality neki. Morao bi u tom slučaju biti jako bolestan, jer zna da povređuje Milicu sa svim ovim. On je takav, mislim da istinski ne zna da voli, nego se zaljubi, ponese ga neki stres. Ne mislim da igra reality, mislim da Sofija igra reality, kakav crni Terza nema šanse, istakla je Lady Di. Te je oplela po Sofiji. To je to čime se ona bavi, čime se ona vodi. Samo ne mogu da verujem da je u stanju da nekome toliko upropasti život. Da udari tako jako na nečiju porodicu, zbog čega? Zbog stana, nekretnine. Je li sve u parama danas? Mislim da ona voli lovu, što je i pokazala svojom izjavom. Mislim da je ona lovac na novac.